Trofto, ja sam Mirnel Hasić, ja sam Mirnel Hasić, a ovo je Vedan Husarić. Dačka, da mi vidim. Kopa nešto da sprade ovo. Kopa, sprate. Evo ljudi mog česta, podijeli smo česta veka. Podijeli smo, a zumo zajedno. Vidite sve ja ovo imam. Vedo. Pa znaš da si ti po brku zvugla, ovdje sam još. A tu ide malo tipica. Šta sam brku? Evo njegu ovdje se drži torč. Šta sam? Ček, imam ideji. Imam ideji. Kako? A ko usite se? Da povijem što je urodio. Ne gledaj tu u mene, ne gledaj ovdje. I što praviš ti do njih sprata ovdje? Meni će treba još jedan čest. Dođi gledaj. No, uopće vam napravit. A to ti ja da mi. I treba mi lopis. I imaš lopisa. Nimam. Da mi da malo. Dođi i vidiš samo sprat. Znam, vidim. Vidiš ovako i da prođeš onda ovako. Znam tu. Daj mi samo daj malo. Daj mi daj lopisa, molim te. Daj mi daj lopisa. Ja trebam lopis jedan samo. Jesi ima? Ja. Zaboravio sam. Jesi. Do gore. Jo, sam vam kod ovog tropifera, ovo kako se, kako se god, trebam lopis. Ja sam ispred tebe. Samo mi jedan treba lopis, ne trebam. Dobro, ali ja ću ti da 64, ali te ne mogu dati jedan. Lopis. Eto, da se bacio. Radi ti, mislim što. Čekaj, moram ti, moram ne, moram ti. O ne, vidim. Treba mi level rumet 6. E, sad ću ti bacati ono. Rumer 6 mi trebao. Sad ću ti ja mi sad. Sad te bacat to na tebe. Bacat mi na rumer 6, evo tebi krevet. Ščuo. Evo ti krevet. Šta bacaš ti na mene? To ti treba za... A, znam. Znam, jesi uzao krevete? Pa, treba mene krevete. Mogu se otkrevete, jesam. Pa, znam. Koji si level? Čekaj. Evo ti do 15. Opa, 16. Ajde, ja ću baš. Ali treba mi, Vedo. Znaš što mi treba? A treba mi ovu. Od sebe levelat, a treba mi... treba ti mi. Koji su ovi? Od 17. A misliš što sam biti? Ti misliš 19. Nisam. Nisam 19. Ko kaže? E sad sam vas. Eto. Ja sam sam jednom level do 56. Pa ča vi koji sam level? Pa su rovo... Vidi se u čestu, vidi se u čestu. Ja sam level 21. Vidi, ja sam napravila. Eto me dobro. Samo da te nađu. Dobar. No mene tamo ispred tebe. Drži. No, gledaj šta ja držim. Hrape mi se. Enchantamo držim. Evo ljudi, ovo je moj čest. Znate, rekao sam prošli put. Ovo je moj čiv čest. Njegov je tam prozan. Nema prozan iz mama. Prozan iz kruz. Ja ću tebi dati nešto u čestu. Da ću ti 64 česta. Ozbiljno. Evo ti už gore. Gdje me ne zanima ovdje dole ništa. Evo ti poizani. Šta ćemo napraviti ovdje dole? Evo ti cobblestone. Pa ćeš malo levela. Ma dobro što. Ajde, stani. Mogu za dvoj čest. Ne. Ej, pa mogu ovaj tamo čest. Ne može. Zove se ljudi ender čest. To zove se ljudi. Da vam pokažem, da pokažem ljudima jednu čest. A neće ovo postave na YouTube. Ovo, evo jedna česta. Vidite ga, koji je prozor, neće ništa staviti u njega. Da, jer ti levela. Eto, to ti je. Leto leveli. Evo mi tu, ja, moj, ne. Možem vam prošivati vodom? Ne, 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 ne! Ma nek umrem.
Znaš koji sam? Hoću da se najdim. Znaš koji sam ja level? Koji? Ja sam level 208. Ha, ja baš. Šta mi fali za level? Jel ko te bala što? Isla, ja sam level 24. Ja sam 25. Hoću vi koji sam level maksa. Maksa u mog tu. A mi koji ti drži? Ja držim. Jo. Trebam još malo. Viš. Ja ti ga. Mislim to spili. Dok si. Ja sam level, bro. Sad ćemo ovdje. Vandal. Je do noće. Noće. Spavaj. Čuo? Ček. Aj spavat ću. Ja ne mogu ući u kuću. Ne pomozi! Ništa vidi da neće nešto pomoći. Zavrte glavom mu se u glavu. Znam ja nešto. Jer ne možeš disati. Ne pomozi, gdje su ti? Eto, dođi. A, super. Eto, nema na što. Da, da, još ovo. Nema. Aj, sa ovo je spavno. Ađi. To ćeš ti spavnovat? Niš. Ne znam, mi nije. Open chest. Samo drži. Ja ću, kako open chest napiš mi? Kako se piše noć? Ali do kraja piše. Buks. Jel bi ti stilo imati ti? Apagaja. Ljudi, to je kraj epizode. Ćao.